najširom smislu buku možemo da definišemo kao svaki nepoželjan zvuk. Buk u životnoj sredini je svaki nepoželjan zvuk ili štetan na otvorenom prostoru izazvan ljudskom aktivnošću, uključujući buku koju emituju prevozna sredstva, drumski, železnički, vazdušni saobraćaj, ali i buku iz područja industrije. Međutim, zakonom je predviđeno da se zakon izmeni i dopuni. Što se tiče naše zemlje, u našem zakonu o zaštiti od buke, trenutno je definicija da je buka svaki štetan i nepoželjen zvuk, međutim u toku je izmena zakona, odnosno usklađivanje sa direktivom, tako da će biti definicija slična u onoj direktivi, s tim što se naš zakon neće orijentisati samo buku na otvorenom prostoru, već će uzeti u obzir i buku koja se dešava u zatvorenom prostoru, odnosno koje se generišu u zatvorenom prostoru, i razlika je kod industrijskih postrojenja. Proširit ćemo domen primene zakona o zaštiti od buke u životnoj sredini i na druge industrijske postrojenja, ne samo ona koja podležu propisima u oblasti sprečavanja i kontrole zagađenja, dakle sve vrste proizvodne aktivnosti koje se dešavaju u nekim urbanim sredinama. Kad možemo to dočekati? Šta to znači pre svega za nas same, za ljude? Ta izmena zakona? Pa u toku je izmena zakona, postojali su različiti rokovi za njegovo usvajanje, to se nešto stalno prolongira. Ja očekujem da će možda do kraja godine da taj konačan tekst bude usvojen. U suštini, postojeći zakon je u najvećem delu usklađen sa direktivom Evropske unije, to su sada neka sitna podešavanja sa tekstom iz te direktive, tako da on i sada sadrži sve one ključne elemente koje je direktiva propisala za upravljanje bukom u životnoj sredini. Najčešći faktor nastajanja buke je ljudski. Postoje različiti mehanizmi nastajanja zvuka, odnosno buke, ali najčešće su oscilacije, odnosno vibracije krutog tela. Kao posledica nastanka zvuka javljaju se zvučni talasi koji se prostiru kroz elastičnu sredinu i prenose zvučnu energiju. Najčešće je izvor zvuka neki izvor koji može da izvede mehaničke oscilacije u elastičnoj sredini, time da dovede do poremećaja te elastične sredine, da dovede do povećanja ukupnog pritiska koji deluje između ostalog i na bubnu opnu ljudskog uva i na taj način praktično povećava pritisak, odnosno silu koja deluje na tu bubnu opnu. To ljudsko uvo sada registruje kao zvuk, odnosno kao zvučne oscilacije. Kao posljedica toga javljaju se zvučni talasi koji se sada šire kroz tu elastičnu sredinu i prenose tu energiju na daljinu. Postoje dva tipa štetnog dejstva buke, auditivna i ekstraauditivna. Ovo prvo dejstvo, auditivno dejstvo buke, znači dejstvo buke na organ sluha koji može da dovede do oštećenja sluha, je pre karakteristično za radnu sredinu gde su malo viši nivoi buke nego što je to za životnu sredinu. Kod tog oštećenja sluha razlikujemo opet dva tipa oštećenja, može da dođe do privremenog oštećenja, odnosno praga čujnosti ili takozvane gluvoće, ukoliko je radnik izložen u kraćem periodu visokim nivoima buke, a ukoliko je u dužem periodu, onda može da dođe do trajnog pada praga čujnosti, odnosno tog najnižeg nivoa zvuka koji ljudsko uvo može da registruje, odnosno do totalne gluvoće. Što se tiče drugih ekstra auditivnih dejstava buke, tu sada ima široki dijapazon prosto nekih iskrivenih efekata buke, tako da ponekad i probleme koje imamo ne možemo direktno da povežemo sa dejstvom buke. Pre svega, dejstvo buke se ogleda u promjeni cirkulacije u krvi, tako da posredno deluje na moždane centre i moždane puteve, na motoriku, usporeno kretanje, na čulo vida može da deluje, čak i na ponašanje, na samo ponašanje, znači u psihičkoj sferi može da dovede do razdražljivosti, apatije, nesanice, ponekad problem buke, strah, stres i tako dalje. Pored toga postoje i dejstva na kardiovaskularni sistem, dakle ubrzani rad srca, povišeni krvni pritisak, može da deluje na endokrini sistem, sistem za varenje, reproduktivni sistem. Ono što je
takođe karakteristično za buku i gde mi je otprilike osjećamo kao da nam je najviše smetnja, jeste buka koja se javlja u toku perioda kada se odmara, u toku večernjeg perioda i noćnog perioda, dakle može znatno da utiče na remećenje sna i da dovede do veoma jake uznemirnosti usled visokih nivoa. Veličina koja se najčešće koristi za ocenu izloženosti nivoa buke je decibel. Nivo buke je relativna veličina. Prihvatljivost nivoa buke je u suštini subjektivna kategorija, ono što je prihvatljivo za jednu osobu možda za drugu nije. Ciljno optimalna vrednost za otvoren prostor je 40 u toku noći, a u toku dana 55 decibela. Ljudsko uvo može da registruje nivoe zvuka od 0 decibela, taj nivo se naziva prag čujnosti, do nivoa otprilike 130 decibela, taj prag se naziva prag bola, odnosno može ljudsko uvo da registruje i nivoje veće od tog praga bola, ali dolazi do sada onog problema da može da dođe do oštećenja sluha. Ako govorimo o nekim uobičajnim nivoima, recimo šapar bi bio neki nivo između 20-30 decibela, normalan razgovor ovaj ovde bi bio negde oko 50 decibela, uobičajna buka u centru grada je između 70 i 75 decibela, u industriji je to negde nivoa 90-95 decibela u bučnim industrijama, recimo na rock koncertima se nivo buke kreće oko 110 decibela, pored aviona 120-130 decibela. Dakle, to je neki opseg nivoa i neki nivoi koji su karakteristični za životnu sredinu. Što se tiče dozvoljenih nivoa buke, postoje pre svega preporuke Svetske zdravstvene organizacije za posebnu zaštitu stanovništva u toku noći. Tako da je ciljana vrednost za indikator buke koji ocenjuje uznemiravanje sna u toku noći 40 decibela, to bi bila neka dozvoljena vrednost za otvoreni prostor u toku noći, a ukoliko ta ciljana vrednost ne može da se postigne, potrebne su preduzimanje odgovarajućih drugih mera, onda se preporučuje vrednost od 55 decibela. Što se tiče dana, preporuke su da ta preporučena vrednost bude 65, a ciljana vrednost da bude 55 decibela. U suštini, primenom svih mera koje stoje na raspolaganju, mi možemo da svedemo nivo buke i na blizu praga čujnosti, odnosno da bude dovoljno niska. Pitanje je samo koliko je to ekonomski opravdano da uložimo tolika sredstva, jer u suštini buku ne možemo totalno da eliminišemo na tom nekom mestu gde smanjujemo nivo buke, buka će postojati zbog samog prisustva ljudi. Zbog toga se definišu takozvani prihvatljivi nivoi buke, ali s obzirom na jednu vrlo važnu karakteristiku buke da je ona u stvari subjektivna kategorija, šta to znači? Znači da zavisi od stava osobe prema buci. Što se tiče radne sredine, tu su nešto malo viši nivoi dozvoljeni i tu se pre svega vodi da taj nivo buke bude ispod nivoa koji može da dovede do oštećenja sluha. Tako da je granična vrednost koju radnik ne sme da bude u nijednom trenutku izložen 87 decibela, a definisane su sada dve akcijne vrednosti, donja od 80 decibela i gornja od 85 decibela, gde je sada poslodavac u obavezi da u prvom slučaju radniku recimo stavi na raspolaganje lična zaštitna sredstva, a u drugom slučaju radnik mora obavezno da nosi lična zaštitna sredstva. Koliko je to, evo da kažemo, približimo gledalcima tih 85, šta to znači ovako, da li je to neki dozvoljeni jači govor, da li galama ljudi, ne? Pa evo mogu da bi ovako malo približili. Recimo prolazak nekog automobila na nekih 10 do 15 metara stvara nivo od 75 decibela. Ako bi 10 vozila istovremeno prošla, dakle na tom istom, oni bi povećali nivo za 10 decibela, tako da bi taj nivo bio otprilike 85 decibela. Jel poštujemo mi dozvoljene mere, to jest preporučene mere, mi kao zemlja, Srbija i grad Niš, poštujemo li te zakonske propise? Pa mi smo ih prvo transponovali u naše zakone, dakle naše dozvoljene vrednosti i za životnu sredinu i za radnu sredinu su uglavnom usaglašeni sa propisima u Evropskoj uniji i mogu da kažem da se u nekoj meri i poštuje, odnosno sprovodi se što se tiče radne sredine, permanentno merenje buke svake 3 godine.
Mere za kontrolu buke mogu se podeliti u tri grupe: edukativne i informativne, inženjerske i zakonodavne. Što se tiče ovih tehničkih mera, tu postoji sada veliki broj mera koji nam stoji na raspolaganju i sve te mere možemo otprilike podeliti na mere koje možemo da preduzmemo na samom izvoru buke, mere koje možemo da preduzmemo na putevima prenošenja izvora buke i mere na samom prijemniku. I dosta toga, mogu da kažem, da se u poslednje vreme uradilo, pogotovo u smanjenju buke koje dolazi pri korišćenju motornih vozila, kako na samom vozilu, tako i na u kontaktu pneumatika i vozila. Odnosno, i proizvođači pneumatika i proizvođači motornih vozila dosta čine da smanje taj nivo buke koji se generiše. Koriste se sada sve modernije tehnike za i konstrukciju motornih vozila za snižavanje nivoa buke. Takođe, na putevima prenošenja svesni smo da u poslednje vreme možemo to veoma često da vidimo barijere pored autoputima. Pre možda 10 godina mogli smo to samo gledamo u inostranstvu, a sada i ovi postojeći putevi se opremaju sa tim barijerama, prosto svaki novi autoput je nezamisliv bez tih zaštitnih mera koje su obezbeđene preko barijera. Na samom mestu može se dosta toga isto uraditi, izolacijom zgrade, poboljšanjem zvučne izolacije, prozora, urbanističkim nekim merama da se praktično stambeni objekti što više udaljavaju od potencijalnih izvora buke, da se planski praktično koristi zemljište na jednoj teritoriji grada, da recimo spavaće sobe ili boravišne prostorije ne budu okrenute prema izvorima buke, nego na suprotnu stranu i na sličan način. I naravno, na kraju su ove zakonske mere o kojima smo već govorili, gde se propisuju određene obaveze subjektima koji su nadležni za primjenu tih mera za zaštitu od buke i naravno kazne koje slede iz nepoštovanja tih obaveza. Evo, spomenuli smo nivoe koji su dozvoljeni, spomenuli smo mere, a čime se buka meri? Evo, kako dođemo do tog rezultata? Pa, merenje buke se radi sa instrumentima koji su propisani standardom za merenje buke, odnosno pravilnicima koji postoji u našoj zemlji. Merenje mogu da sprovode stručne organizacije koje su prvo akreditovane kod akreditacionog tela Srbije u skladu sa standardom 17.025, a zatim imaju i ovlašćenje od strane nadležnog ministarstva gde se proverava ispunjenost uslova u smislu potrebnih kadrova i potrebne opreme za merenje buke. Procedura merenja opet definisana međunarodnim standardom koji su usvojeni kao srpski standardi. Standardi su 1996/1 i 1996/2 iz 2010. godine. U toku je njihova revizija i usklađivanje praktično sa najnovim verzijama međunarodnih standarda. Dakle, za merenje nam je potrebno jedno merilo nivoa zvuka koje je opremljeno sa mikrofonom koje radi na principu otprilike naše bubne opne. Znači, te zvučne oscilacije transformiše prvo u mehaničke oscilacije, zatim mehaničke oscilacije se transformišu u električne oscilacije i konverzija, dakle, tog električnog napona u nivo zvuka se radi, dakle, u tim instrumentima. Ko u gradu Nišu meri buku? U Srbiji ima 36 akreditovanih stručnih organizacija, a u Nišu, sa sedištem u Nišu, imamo dve akreditovane stručne organizacije, pored Laboratorije za buku i vibracije Fakulteta zaštite na radu i Institut MD Projekt je takođe ovlašćen za merenje buke. Monitoring buke u gradu Nišu sprovodi se od 1995. godine. Do sada je u Nišu obuhvaćeno 10 mernih lokacija, trenutno su merne stanice postavljene na dve lokacije, Dušanov ulica i Bulevar Nemanjića. Tu sada imamo dve praktično vrste merenja. Jedna vrsta merenja je za ocenu uticaja pojedinačnih objekata na okolinu i monitoring buke koji se sprovodi u gradovima gde se pre svega prati stanje nivoa buke koji potiče od drumskog i železničkog uglavnom saobraćaja i avionskog saobraćaja tamo gde postoje aerodrome. U Srbiji se prati u najvećem broju većih gradova
se prati stanje nivoa buke. Niš je bio jedan od pionira u toj oblasti. Mi smo još 1995. godine počeli sa praćenjem stanja nivoa buke u gradu Nišu i ono što Niš u poslednjih nekoliko godina radi, prvi u Srbiji, jeste to dugotrajno merenje buke gde praktično kontinuirano 24 časa, 365 dana na određenim lokacijama se prati nivo buke i ti podaci su praktično najmerodavniji za ocenu stanja nivoa buke. Do sada je takvim praćenjem obuhvaćeno 10 mernih lokacija, a trenutno su merne stanice postavljene pored Dušanove ulice i bulevara Nemanjića. Evo, poslednjih dana, to je da kažemo prethodne nedelje, grad Niš su postali stručnici iz Evrope, vezano su za karte, to je karte buke, strateške karte buke. Šta to podrazume, šta je u stvari to, kako to je grad Niš će biti prvi u Srbiji koji će dobiti kartu buke. Evo da malo bližu poznamo gledalce šta to znači pre svega za nas, kao obične građane. Pa jedna od obaveza koja potiče od one pomenute evropske direktive i te obaveze koje je transponovao naš zakon o zaštiti od buke jeste da svi gradovi preko 100.000 stanovnika moraju da imaju strateške karte buke. Šta u stvari predstavljaju strateške karte buke? Strateške karte buke nam daju podatke, odnosno informaciju o stanju nivoa buke.